tamo gde god je klonjen usad prethodni kukuruz ili bilo koji drugi koji je bio pre setve pšenice ili posebno ječma, tritikale, koji su već trebali biti posejani, znači neki optimalni rokovi su već na izmaku ili su već istekli, ali u svakom slučaju sada se nalazimo u tom takozvanom tolerantnom roku gde je moguće takođe kvalitetno obaviti setvu pšenice i moja preporuka jeste, znači tamo gde god je slobođena parcela treba odmah ući sa mehanizacijom i pripremiti za setvu i setvu obaviti u što kraćem roku, ne čekati nikakve promene jer trenutno u zemljištu postoje rezerve dovoljne količine vlage za klijanje i nicanje, a u dubim slojevima za sad imamo dovoljne količine vlage za normalan razvoj, tako da svakako preporuka je da se što pre setva obavi gde god je to moguće. Pšenicu bi svakako trebalo posejati tamo gde god ima uslova, posebno što je vrlo malo do sad posejano pšenice, prema nekim zadnjim podacima, neki tek 20% od planiranog u Vojvodini je posejano. U centralnoj Srbiji to je još manji procenat, znači pšenica iduće godine verovatno neće biti, bar po nekim predviđanjima, ako se nešto i vremenski uslovi ne promene drastično u ovom periodu, znači neće biti dovoljno i verovatno će njena cena biti nešto imamljivija za proizvođače. Što se tiče tog odnosa domaće i strane sorte, znate, uvek je sejati ono što ste probali ili što ste videli na terenu da je dobro. Imate sorte koje su inostrane, koje su jako sa visokim prinosima, ali su kvalitetom jako loše, pa čak neke mlinovi ne žele ni da je otkupljuju. Da ne dođete u tu situaciju, raspitajte se malo, jer su to ipak sorte stvorene za druge agroekološke uslove, znači gde ima velika količina padavina i gde je agrotehnika intenzivna, gde se dosta đubriva daje i onda dobijaju se visoki prinosi, kažem, ali tu je izuzetno visok pad kvaliteta. Domaće sorte su uglavnom izbalansirane, tako da imamo sorte koje su i visoko prinosne i solidnog kvaliteta, znači za mlinsko-pekarsku industriju.